Gde ste bre ljudi, evo ne spojdava u Strahinja YouTube. Bože, ovo čudo znam bolje od mene što treba da kažem. Da, naravno da znam. Ne mogu da vrem. I gde ste bili, evo nas ponovo u Strahinja YouTube. Ovo će biti veoma kratko, nekoliko sekundi. Želim deci, ako ovo gledaju, srećnu školu, 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7. i 8. razred. Sada, to sam jedino htio da kažem, pošto prošla epizoda, to je bilo pre par sekundi, sam govorio o preživljavanju. Nije danas to sutra, nego srećna škola vama, deci, vi odrasli, ako srećna vam porodica, srećna godine, 1., 2., 3. I sad će za 2 dana škola, što je veoma, veoma odlično. Evo tablice množenja. Evo tablice množenja. Vidite i sami. Ja sam mu zalepio. Eto, bilo mi došlo. Trebamo svi da učimo i sve je tako la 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 la. I šta da vam kažem, veoma kratka epizoda, mislim, wow. Mislim da je ovo bilo duže od prošle epizode. Da ne bude prekratka epizoda, nego, znači mi ćemo igrati, ja i Lazar, kako zove, preživljavanje i bit će veoma dugo. Napravili smo kuću, nismo moj sprat kuće dovršili, ja sam uveo neku ovcu, imamo rudnik, eto što da kažem. I da, znate kada ja pišem samo, na primjer, čudne, evo ovu epizodu, ne prošlo, na primjer, preživljavanje uskoro, i onda vi vidite razmak zagrada srpski youtuber. Sada, mene mrzi da to non stop pišem, pa prestat ću da pišem. I pišem naravno smajlje na nekim ne. Možda će biti challenge-i. Marko i Đole, nadam se da ste zapamtili. Koliko ja znam iz prošle, preprošle, naproprošle epizode je bilo da sam... Da, nije moj kanal, nego Melan Go. Kako zove... Znam da neki me ne gledaju, pošto nisam baš poznat youtuber. Kako zove... A da, Marko sam zadao da popije vode, najviše, rekao bi 8 komada čaši vode. Nadam se da si ovo pročitao, a Đole, molim te, neko mnogo zanimljiv. Mislim i ova ti je bila zanimljiva, ali da bude mnogo zanimljivija, lepše građevine i ovo su baš lepe. I više porodičnih avantura. Zato volio bi da svi vi poznate, budete, poznati, da idete u školu, da budete dobri, lepi. Devojčice ovo sigurno ne gledaju, zašto bi onda pričao njima. Pa to bi bilo to od ove epizode, vidimo se u sljedećoj. Pa, vidimo se!